Izgradnjom novog krila uz adaptaciju postojećeg objekta, Dom učenika srednjih škola u Kragujevcu dobit će još 160 mesta za smeštaj srednjoškolaca. Investicija od 50 miliona dinara obezbeđena je kroz CEP projekat Ministarstva prosvete iz kredita Svetske banke. Kako je najavio resorni pomoćnik ministra prosvete Ljubiša Antonijević, gradnja će početi odmah iza prvomajskih praznika, a rok za završetak je 160 dana. Na današnjem sastanku ugovori koje je Ministarstvo prosvete i nauke i tehnološkog razvoja potpisalo sa izvođačem radova i sa Domom učenika škola će omogućiti povećanje kapaciteta za smeštaj učenika u Domu srednjih škola u Kragujevcu i otprilike za nekih nekoliko dana, najkasnije desetak dana, izvođač radova će biti uveden u posao, ugovori su potpisani od strane nas u Ministarstvu. Za radove koji će ovog leta biti obavljeni u studentskom centru, Ministarstvo prosvete obezbedilo je 13 miliona dinara. U adaptaciju 50 soba u drugom paviljonu biće uloženo 7 miliona dinara, 3 miliona namenjeno je za rekonstrukciju podova u kuhinji i magacinu, a isto toliko za opremanje vešeraja. Radovi će početi u julu i biti završeni do oktobra. Što se tiče ustanove Studentski centar Kragujevac, ovde smo imali više i razloga i za posetu i imali smo tri investicije Ministarstva prosvete, nauke i sektora za investicije u učenički studentski standard, pre svega u pogledu unapređivanja infrastrukture ovog doma, takođe povećanje kapaciteta. Ministarstvo je opredelilo ukupna sredstva 13 miliona dinara za radove u studentskom centru Kragujevac. Pomoćnik ministra prosvete Ljubiša Antonijević je najavio i da bi gradnja četvrtog paviljona studentskog centra vredna 98 miliona dinara mogla da bude ostvarena u 2016. godini. Podizanjem novog objekta studentima Kragujevačkog univerziteta na raspolaganju će biti još 150 novih mesta u domovima.